pitali smo starije, šta su varošarije? Varošarije, varošarije, to su naše igarije. Varošarije, varošarije, to su naše igarije. Pančevo je grad hemije, istina je, kažu, živa. Da se ovde kod Pančeva Dunav u tamiš uliva. 850 leta, da, Pančevo već postoji. I pre toga, ko zna otkad, nije imao ko da broji. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Pančevci već svakog leta za najmlađe prave bal. Ulicama tad se šeta pod maskama karneval. U Pančevu svako može kako hoće da uživa. Najlepše je kraj tamiša s kriglom dobrog hladnog piva. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Pitate se di Pančevo dođe. Nije baš Beograd, ali je bliže centru prestonice od mnogih beogradskih opština. Tu smo, na ovom mestu, kako kažu naši stari Askurđeli, a i pisani podaci, više od 854 godine. Naziv smo menjali više puta, u zavisnosti od okolnosti i naroda. Pančina i Pačina, Pančal i Pančova, Čomba i Panuka i na kraju danas Pančevo. Koren dolazi iz slovenske reči i označava mesto opkoljeno močvarama i barama. Danas močvara i bara nema, ali imamo dve i po reke i po neki kubik naokolo. Varoš smo postali daleke 1794. godine. Danas nismo. Fale nam, kažu, još dve opštine da bi bili grad. Pančevo ste jamačno čuli, ako ni po čemu drugom, a ono po našem hemijskom kompleksu koji smo dobili, a da nas niko nije pitao da li hoćemo ili nećemo. Tu gde se sada nalaze ove fabrike, neki Jova imao nekoliko lanaca jagoda, što kazali Beatlesi, strawberry fields forever. Danas, bilo kako bilo, tih jagoda naravno nema, a da ih ima, ne bi baš bile zdrave za ljudsku iskrenu. Ova naša zona, takva kakva je, puni četvrtinu državnog budžeta, a mi, Pančevci, od toga nemamo baš mnogo. Mislim, imamo, ali ekoloških problema. A možda ja i grešim. Sve je stvar evolucije. Ribe žive u vodi, pa su im izrasle škrge. A mi živimo u Pančevu. Pa će možda i nama vremenom da izrastu filteri. Na severnoj strani još jedna znamenitost
pančevačka. Ima London, ima Pariz, pa što i mi da nemamo? Na Buvljaku, pardon, na rovnoj pijaci aerodrom, svega od igle do lokomotive. Tu se, osobito subotom, skupi polak države, pa i komšije iz okoline. Korisno je za one što prodaju, a i za one koji pazare. Nama ne smeta. Prema popisu iz 2003. godine, bilo nas je 127.000 duša, 5 službenih jezika, 23 nacije, pa i 24, ako računamo i Kineze. Kad gosti nisu besni, nije ni kuća tesna. Dobar dan, ja sam Čen, Kinez Čen. Ja sam tu ovde radi Pančo, bio 5-6 godina. Ženja ima i u Kina jedan tjecu ima plodio prije 2 godina, ovdje je plodio jedan ćerk. Zove Anči. Sada prošla godina i dojede u Kina. Nako, nije dobro, nije loš, ovako kao ladim. Tri dana kupimo kao kineski, one donesimo na pijaca prodaj ili kupi kao Srbijani, kao naš. Kao kažem, naš, vaš. Dobar dan, ja sam Kinez Čen. Ovo taj čeli kundola u njen do liu njena. Taj čeli to sen yi. Sen yi mama hu hu. Ovo 结婚了有十年了，有一个儿子在中国，在这里生了一个女儿，去年带回中国去了。 Govori se da je Pančevo grad na dve reke, misleći na Tamiš i Dunav. Međutim, reku Nadel sa suprotne strane niko i ne pominje, jer više liči na kolektor kanalizacije. Doduše, i Tamiš i Dunav su retko kad iznad treće kategorije kvaliteta, ali svet se i dalje kupa, čamci plove i ribari ribu love. A do početka 60. godina u vode iz Tamiša kuvao se pasulj i riblja čorba. Ribarenje ovo obično počinjemo ono koji nekad što se radilo uglavnom u ranim jutarnjim satima, to je 3-4 sata ujutru, letnji period, pa traje tu, šta ja znam, do nekih 8-9 dok ne udare vrućine. Onda se pravi pauza, uveče, u predvečer je ponovo se počinje nekde oko 6-7 sati popodne, traje do 12-1-2 sata noću. Dok zimi drugačije, zimi
I zimi se radi koji leti, samo što malo kraći i preko dana. Radi se od, recimo, od 7-8 ujutru, pa do nekih 3-4 sata popodnje, ne može. Udari mraz, vetrovi, hladu, kiše. On the way down, he passed hundreds of trout of different sizes. Ko je vadio velike ribe, taj može, recimo, da kaže šta je strast. Dok to ne uradi, ne možete da priča o strasti, o pecanju i o ribarenju i šta je znam. Recimo, ja kad sam vadio krupe somoje, recimo onaj, koliko je bio, 47 kila, novembar, decembar, meseca, kad sam vatio, ponio 65, pa imao sam od 80, pa 92 kile, pa... I desilo se, kažu ljudi, hoće da vuče čamac. Ja to nisam verao. Međutim, uvorio sam se lično da se to dešava. Recimo, ja sam držao mrežu, bukom vučem ja. Neću ja da popusti, neću on. I on, pošto to voda, normalno, on krenuo niz vodu i vučem. Vuku jedan neki 150-200 metara, ne znam, ja vidim, ali rato je sumario stao. I onda, kad sam ga dovukao do čamca, to toliko je ogromno bilo da sam stao, ne znam što da radim sa njim. I seti se, jedan kolega tamo iz Vinjeće, kaže, došao kad vati onog soma, isto 67 kila, kaže, pogledaj ruku, rekao, šta se radi, pa kaže, gurnom u ruku, usta da me ujede, da bi ga uvatio. Rekao, daj, nemoj da pričaš, mislim, malo smo se smijali zbog toga. Pa ruka mu bila oguljena i ovako, i setim se ja toga i jao isto gurnom ruku somu u usta, ja sad on kako je alav, ujeo, Ja sam njega onda ščepao s prstima kod škrga i ubacio u čamac. Tako da, ipak, drugačiji ne znam kako bi ga ubacio. Struk je pogotovo izazov. Jer to je jedan običan kanal gde je sređa po 200, 300, možete u 1000, 2000 ljudi se baci. Naređete mamke, uveče ga pustite i ujutru svitanje, krenete da vadite. E sad tu ima raznih soma, ima od 2-3 kile pa do, ne znam, meni je bio 52 kile, najveći sam na struku. E to je tek pravo uzbuđenje, ajde u mrežu još kako i tako. Ali tu ga vaditi, tu treba biti majstor. Jer nije jednostavno da držiš ruku konac sa udicama, a da ti jedan veliki som cima taj kanap i da ti se provlači kroz ruke, i da ti sa udice zabode kao što se meni desilo. Pa mi u hiruziju u 5 sati ujutru u bolnicu vadili udicu iz ruke. Pa recimo loše mi se desilo, eto to kad sam odavde, možda se vidio, ali ne baš dobro, ima stari Duno se zove, tu sam vukao jedne godine mrežu, novu mrežu sam napravio i ušao je brod, sa bažom, gde ne sme, jer tu je zabranjena plovidba brodova i sve. I tačo, pošto to pliča voda, tačo je ušao preko mreže i pokupio mrežu. I počeo da me vuče. Ja to od besa, od posomahora, sve u sred bela dana, od besa, ako neću sada pustim, pa makar šta god da se desi. I vuku sam se, dovlačio ovo i dovuku sam se do broda. Tu su mi propele bile iza. To je situacija, možda kad sam se stvarno prvi put u životu uplašio, ono, rekao, gotovo. I otišao sam do broda, zakačio se, otišao sam kod kapetana, rekao, šta je majster, rekao, šta ćemo sad? On je rekao, ko te je sa opuštenjem? Pijem, mrtav pijem. I šta sad? Oženio se Lala, prošla je svadba, prošla je prva bračna noć, ujutru ustane Lala, istegli se, obuče se i uđe u kuhinju Soso, onako sedi pije kafu, kažu, jel, kaže Soso, kako je bilo noćaske, ono u krevetu, Soso kaže, pa, bilo je, nije da nije, pa kao je dobro, kaže, kakav sam bio i to, pa ne znam kako da ti kažem, kako sad to... Kaže, Lala, aj, kaže, ocijeni me, kaže, ko dete u školu i to.
Kaže, trojka, ou, Lala, drugu bračnu noć, malo se potrudi. Sljedeće jutro opet oni za stolom, kaže Lala, jel, kaže, kako bilo noćaske? Kaže Zoza, ou, Lalo, vrlo dobar, četr. Treća bračna noć, Lala dao sve od sebe, pokido se ovo, ono, ujutru ustane, Sosa mesi štrudlu, stavila pile da se peče. Pita Lala, jel, kaže, Soso, kaki sam bio? Kaže, ou, Lalo, odličan pit. I jedno sedam dana Lala ništa, posle sedmog dana pita njega Soso, kaže, jel, Lalo, pa kad ćemo onaj seks, ono, kaže Lalo, pi sam blesav da kvarim ocenu.
ovo je družba. On zove na svadbu, obično je to dečko iz bliže familije, ima palicu koja je znak da on ima neku važnost na svadbi, ima ovaj vino koje sipa svakom domaćinu koga zove i ima kecelju i mali buketić kao znak da je on veoma bitan na toj svadbi. Dalje imamo mladu iz 60-ih godina, otprilike, dotle su se oblačili. Ovo je svaka devojka koja je došla, njena prijateljica, dala je u znak da joj više neće biti potrebno. Ima venac i ima pantliku koju je nosila do tada oko glave. Dalje imamo mladu ženu koju kad skine venac, onda dobije ovakvu kapu od svekrve. To je znak da je žena udata. Svu odeždu dobija od svekrve na poklon. Ovo su devojke, oblačile su se na svadbi, obično uveče. To je belo zato što može vrlo lepo da se pere i da se, da bude uveče, da budu lepe, bele u tim belim nošnjama. Ovo je isto tako, samo bela nošnja, štikovana i ručni rad vezen. Maramica je obavezni deo nošnje, jer devojke su vezle maramice još posle 12 godina su počele da vezu i vezle su maramicu. Maramicu su davale, na primjer, i onome što zove na svadbu. I kao zaruke, kad su došli prosioci, onda je devojka dala vezene maramice. A inače, kao devojka, ako je momak ukrao maramicu i ona po svaku cenu tražila, znači da joj se momak ne sviđa i nije mu naklonjena. Međutim, ako ona baš, ma, onako, da vratim ja, ali to je bio znak već da je simpatija neka postojala. Ova nošnja devojke su nosile uglavnom u jesen, imaju malo puniji kaputić, da bi mogle, da im ne bude tako hladno. Isto su nosile ove mašne koje su posle stavljali na venac kao znak da im više neće biti potrebne. Vernika, konfesije i bogomolja koliko hoćete. Samo crkve da prebrojimo. Preobraženska. Uspenska. Minoritski samostan sa crkvom Svetog Karla Boromejskog. Evangelička. Mađarska i slovačka reformatorska crkva u Vojlovici. Kapela Svete Ane. Jedan kuriozum. Manastir u krugu rafinerije nafte. Valjda jedina rafinerija na svetu koja ima svoj manastir i jedini manastir koji ima svoju rafineriju. Druga zanimljivost je da je čuveni ikonostas Preobraženske crkve u Gornjem gradu oslikao Uroš Predić početkom 20. veka. Vrhunskim rezultatima što se sporta u Pančevu tiče, nažalost, možemo govoriti samo u prošlom vremenu.
Imali smo odlične ragbiste, boksere, rukometaše, rukometašice, karatiste, džudiste. Bilo je tu mnoštvo osvojenih medalja, reprezentativaca, državnih prvaka. Ali danas smo prilično utanjili. Nadu u bolje sutra bude nam rukometašice Dinama, koje će ove godine u Evropu. A i od naša tri kajakaško-veslačka kluba u Pančevu, jedinca koji je bio stariji momak, Lala, imućan čovek, domaćin, jedva čeka da mu sin se oženi i da ima unuče. Jel, Derani, kad ti misliš da se ženiš? Kad ću ja unuče da cucam na krilo? Sve komšije imaju unučiće i to sam mi nemamo. Sin odgovara. Pa znaš šta, babo, iz sela neće ni jedna se uda za mene, znaju kako smo bogata familija, ima se radi mnogo i u kući, i oko kući, i po njivama i to. Kaže Lala njemu, pa idi u drugo selo dovedi. Ne, kaže, raščulo se, kaže, to u atar ceo, to ne, neće ni jedna iz sela da dođe. Možda neka iz grada se prevari pa dođe. Kaže Lala, nema problema, dovedi iz grada. Kaže sin njemu, znaš šta, babo, to košta, jedno 3-5 hiljada evrova bi morao da ponesem u varoš to. Evo, da Lala pare, ode sin, vraća se posle 5 dana, doveo mladu. Lala sada sreća, kaže, oma u sobu, oma u sobu. Prošla noć, Lala porani ujutru, ko po običaju, 5 sati ustane, uđe u kuhinju, ima šta da vidi. Skuvana kafa, rakija, slatko, pogleda u dvorište, nova mlada mete dvorište, onu štalu sređeno, sve namireno, po kokošincu sve u redu, bašta zalivena, o, srećan, presrećan, prava snaja za njihovu kuću. Sedne pijucka rakiju, pijucka kafu, u tom evo ga sin. Jel, kaže Derane, kako je bilo noćaske? Babo, ništa. Šta? Ništa. Pa jesi molio? Kaže, jesam, babo, ništa. Pa jesi pretio da će da je šupaš? Kaže, jesam, babo, i ništa. Pa jesi rekao da će da je darivaš i zlato i pare i sve? Kaže, jesam, babo, i ništa ne da. A, u tom evo je snajka, kaže njoj Lala. Dobro jutro, mlada, dobro jutro. Jel te, kaže, noćas, kaže, ništa nije bilo. Služaj, čale, pa meni seksa preko glavi, ja sam došla da bude malo domačica ovde. Ovaj voz nikuda neće otići sa ove stanice. Ovo mesto je zaista nekada bila železnička stanica Pančevo-Dunav, sa koje je studentarija iz ovog grada odlazila na predavanje u Beograd.
Ovo mesto je danas sastajalište mladih, ali ne onih koji hoće negde da otputuju, nego onih koji žele da provedu izvesno vreme u kafiću. Kafići su i dalje najomiljenije sastajalište mladih Pančevaca. Većina njih pripada nekom kulturno-umetničkom društvu ili sportskom društvu. Pandemonium Studio je osnovan 2005. godine u okviru Doma omladine i sakupila veliki broj mladih muzičara. Oni su do sada izdali 2 CD-a, a o njihovim uspesima će se tek pričati. Everything we do is just everything we've done. Everything we do is just everything we've done. Zovem se Zoran Stefanov, inače se predstavljam pod šifrom Iskaz. Imam 24 godine, dolazim iz Pančeva. Inače studiram na Višoj politehničkoj školi smer industrijski dizajn. Pored toga što studiram, bavim se i muzikom. Neaktivno, negde 2002. sam počeo otprilike da se bavim nekom vrstom muzike. Da bi to kasnije, negde 2004. godine, preraslo neko ozbiljnije bavljanje muzikom. Tako da tu negde već 2006. zaokružujem tu priču i izdajem svoj prvi album. Gledao na sebe kakav mogo sam da budem, šta bi radio da posle ne bi morao da trunem. U svoj glavi klečao dok pronašao sam ego, vešto koristim ga dok se mašta budi nije nego. Zalivam u sebi potrebe za dane krasne, nove želje dolaze, al meni delo nisu jasne. Zračio na stove, vidim pola svog života, ubeđen da ništa lepše kad te ubije dobrota. Divota srcem šeta, prati osjet idiota, ali je lepo biti čovek kad ti smatriju za skota. Izdao sam, da tako kažem, sam za sebe, preko Narodne biblioteke registrovao se i otprilike uradio posao koji je trebalo da uradi bilo koja druga izdavačka kuća. Kombinacija je propasti što još gajem potrebe. Naučio da mislim kad duboko sam u skoku, konkluzije često donosim u minimalnom roku. Žanrovski najviše obuhvatam hip-hop, dok tu ima uplita i druge muzike, integrišu se tu još drugi žanrovi kao što su jazz, kao što su hardcore recimo ili drum and bass. Ima svega i svačega za svakog. Motiv da se uopšte bavim muzikom nekako je bila ta potreba da se iskažem, da kažem svoje osjećanje i da jednostavno prenesem to drugim ljudima koji bi eventualno primili tu poruku ili osetili ono što ja osjećam. Taj prvi talas inspiracije dolazi upravo od same činjenice da živim tu gde živim, tačnije u Pančevu, i da je situacija u Pančevu takva da smo poslednjih godina onako svedoci jednog velikog zagađenja koje traje i više godina, ali eto, mediji su počeli da pišu tek i da pričaju o tome tek proteklih recimo godinu dana kada se sve to onako nekako iznalo na viši nivo. Pošto ranijih je dana, manje smetnje meni pravi ispod uveta mi rana. Band čine Boba Bugarin koji je zabubnjen, zatim Vali koji je basista, tu je Laza koji je na didžeridoo. Imamo onako poprilično zanimljivu koncepciju benda s obzirom da se bavimo tu muzikom kojom se bavimo. Imamo dvoje gitarista, imamo komšu Igor Jančec kojeg mi inače tako zovemo komša. On je kao solo gitara, zatim Marković Ivan, koji trenutno nije ovde, među ovim ljudima koje možete videti iza mene. On je ritam gitara, zatim imamo DJ-a, to je Vlada Bitanga Jovanović. Imamo vokala drugog pored mene, to je Danilo Parežanin. Imamo violiniskinju, što je opet onako malo zanimljivo. Njeno ime je Milica Mrdaković. I ja se nadam da nikog nisam zaboravio, osim da napominem naravno da imamo i klavijaturistu, a to je Rođe Rodoljub Katić. I to je nekako, otprilike, to pleme koje mi nazivamo Iskazi svedoci. Yeah.
ranih 60-ih godina, kada je pančevački amaterski film bio u jugoslovenskom vrhu, mnogo vode je proteklo Dunavom, pa i Tamišem. Od tada je bilo nekoliko pokušaja da se ta aktivnost oživi. Prisetimo se škole crtanog filma koje je vodio Stevica Živkov, ali kontinuitet nije održan. Odnedavno u Pančevu mlada grupa filmadžija odlučila da krene sve iz početka u stilu uradi sami bez mnogo para. Zovu se 15 Minutes Pictures i do sada su snimili dva kratka i jedan dugometražni film Čudovište i Staviša. Najbolji detektiv u gradu. Tvoj zadatak je da gore nađeš nešto sumnjivo. Nešto sumnjivo? Ne jebeš. Čekaj, jebem. Čudovište Tamiša je naš treći igrani dugometražni, prvi dugometražni film. Inače, snimili smo još dva filma, ali nekako u Čudovište Tamiša smo uložili najviše znanja koje smo stekli tokom snimanja ista ta dva filma. Broj ljudi se znatno proširio od početka. U Čudovištu i Tamiša smo po prvi put i snimali i zvuk. Pored Vlade, tu i Nemanja. Oni su bili zaduženi za snimanje zvuka. Idemo! Nego kojeg? Šta će voz eksplodirati? Neki sprave kao što su kran, što su far kolica, šine, pravili smo sami tako što smo preuzimali neke nacrte ljudi koji su to kačali na internet. Pa nam je Nebojšin otac sve to pravio i na kraju su ispali neki sasvim prigledni kadrovi za naš film. Kako se širio broj ljudi u ekipi, tako smo i mi širili naše videe u vizualnoj umetnosti. Uporedo sa filmom počeli smo se bavimo VJ-ingom, najpre Maki, a potom i ja. Prvobitno smo uglavnom radili VJ-ing za žurke, pratili smo elektronsku muziku, a formiranje benda Svedoci ušli smo da radimo i sa Iskazom. Pored VJ-inga, mi smo za Iskaza uradili dva spota za numere Super zvezda sa Sky Vickerom i Simuliran san. Sam to je VJ-ing. Proširenje saradnje sa Iskazom dobio je i drugu formu, pošto kad radimo sa njim, mi se trudimo da našim projekcijama dočaramo sam tekst pesme. Ovo gde se trenutno nalazimo zove se Krug i to je jedan važan deo mog odrastanja, pošto je u blizini osnovna škola Jovan Ivanović Zmaj. U pauzama nekim u školi ili pri bežanju sa časova ili u neko slobodno vreme, ovde smo se često nalazili i igrali smo fudbal. U ovom širem krugu je sedela jedna ekipa koja se zvala Parkovci. To su bile mlade pančevačke barabe. I ovde se na smenu igralo u parovima, se igrao fudbal, ovde su bile neke dve stare klupe i onda onako jedan na jedan ili dva na dva
se igrao taj fudbal do određenog rezultata, onda su ulazili ovi neki drugi i tako smo se menjali i borili i uživali. Ovaj krug mu dođe kao neki centar, otprilike sredokraće između moje kuće, moje osnovne škole, moje srednje škole, odnosno gimnazije Uroš Predić, a tamo u blizini je i atelje mladih, mesto, odnosno amatersko pozorište u kojem sam načinio svoje prve korake na sceni. Pre toga sam bio u grupi Mike Aleksića i tamo sam učio neke osnovne stvari o glumi, a u ateljevu mladih sam se prvi put probao, onako što se kaže, u vatri i pred publikom i tamo sam video da mogu da radim ovo čime se danas bavim. Zbog ovog mesta je stradala moja osnovna škola, odnosno moja osnovna muzička škola u kojoj sam učio da duciram klarinet 2 godine. U prvoj godini sam bio jako dobar, dobio sam čak i klarinet na korišćenje od škole, kao perspektivan. Ali na drugoj godini, kako sam prolazio ovuda, tamo je muzička škola, onda sam, moj kofer je služio kao jedna od stativa. Pošto su te klupe bile izbačene i nismo imali golove, onda smo često koristili taj kofer od klarineta kao stativu za igranje fudbala i tako kako ja krenem na čas, tako vidim ekipicu ovde kako igra fudbal, ja stavim kofer i nastavimo da igramo fudbal, a profesor Krštenin čeka i čeka i mene nema na času i tako sam ja imao keca iz klarineta na drugoj godini. Jedan sam od retkih, ja i Novica Šamara, smo bili, ja mislim da je to stvarno redak slučaj da neko padne na produžno, odnosno na avgust iz druge godine osnovne muzičke škole iz predmeta klarinet. Jedna zanimljiva stvar u vezi Pančeva je i ta da mesto gde smo mnogo vremena proveli, osim kultnog kafića Kupe, koji se nalazi nešto niže na ovu stranu prema reci, je ova ulica Njegoševa u kojoj svaka kuća je bukvalno kafić, a i to je neka pešačka zona, kola ne idu tuda, tako da leti užasno puno i živo i veselo i čevrlja se i stvaraju se neke veze i raskidaju stare i prijateljstva se učvršćuju i tako dalje. Znači, ulica u kojoj je puno kafića i puno ljudi kad je ovako lepo vreme, ali u sred te ulice se nalazi centralni zatvor koji je, i to je posebno onako kuriozitet i uvijek nam je bilo zanimljivo šta rade oni jadni ljudi unutra dok se mi tako silno zabavljamo napolju. Eto i dan danas je tako, znači između tih nekih reda kafića dolazi jedan dugački zid centralnog zatvora sa rešetkastim prozorima i žicama. To je jedan onako paradoks koji je pančevački zanimljiv. Kroz Pančevačku gimnaziju prošle su stotine generacija učenika. I Mihajlo Pupin, Uroš Predić, Zoran Petrović, Mladen Markov, Miroslav Mika Antić i mnogi drugi. Tu su počela velika prijateljstva koja i danas traju. Nalazimo se u kasini, kao što vidite, društvo je poveliko i svakog dana nas ima ovoliko, nekad ima više, nekad manje. Najmanje ima onda kad se neko od nas šiša. Naime, uveli smo jedan običaj kad se neko šiše mora da plati ovde celom društvu rundu. Obično onaj koji se šiša dođe ošacuje, da li ima nekoga ovde ili nema, i kad vidi da nema mnogo, trkne šišanje ovde kod komšijskog berberina, ali to nikad se ne završi tako, jer obično oni posle dođu dok je šišanje i umesto petorica ovde se nađe po 20. Tako da jedno šišanje košta džavo i po. A s druge strane, ova tišina ovde što je veštačka je tišina. Tu nema nikad. Ja sam čovjek koji je šticem okolnosti skoro ceo radni vek proveo na televiziji, filmu, pozorištu i nikad nisam ni jednu scenu video da neko uspeo da izrežira, da 20 ljudi istovremeno govori, svako sa svakim ovde, da se svi razumeju i da to nikom ne smeta. Ranije se ovde
naravno mnogo pričalo o onim bitnim stvarima, to su ljubavi i to su mnoge stvari, a međutim u poslednje vreme ovde se naravno pričao jelovnicima jelu. E sad, ono što sam rekao za ono silno pričanje, to je samo dok se ne pojavi najstariji među nama, doajen Bata Jovančić. Kad on naiđe, što smo ispričali, ispričali, što smo rekli, rekli, tu je gotovo. Onda on uzme banku, mi samo vatamo vazduh, zijamo i ništa više dok sedimo u kafani. Evo, to je taj upravo trenutno sada. On sad smišlja nešto. On sad nešto smišlja, verovatno. Ne, ne brinite ništa, u toku ovog snimanja uvatit ću vam banku. Evo, ja sam tek toliko da najavimo samo, a vi... Hvala ti, lepo si. Ti si kratko i glupo i stvarno. Nija, si vidio kako te rezilio? To je gdje najmlađi. Si vidio kako te rezilio? Pa ja tebe branim. How lucky can one guy be? I kissed her. Znači, ono što je Zojkić rekao, ovde ne sedi društvo badavadžija, nego društvo ovako. Ovo je u stvari prošireni kružok intelektualaca Pančeva, gde im je tema povremeno politika, ali tu se uglavnom posvađamo, jer što je prirodno, nismo istomišljenici, a kod nas i ne možemo budemo istomišljenici, jer nije sve kako treba. Ali sportske teme su isto jako prisutne i sad ja bih vas zamolio da to, kako kažete, zoomirate, da je sramota za Pančevo što ženski rukometni klub je konačno od kolektivnih sportova stasao da se takmiči u jednom evropskom takmičenju iz nekih samo klubu poznati razloga, verovatno fiskalni, ali to je onda još veća sramota. Utakmica se ne igra u Pančevu, nego se igra i u obe utakmice u Atini, a rukomet treba da se igra radi publike, a ne radi nekih posebnih interesa. A treba onda njim da platimo što sede ovdje. Platimo boravak, što ne igramo tamo. Ovako nama platimo. Pa ne, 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 najboljeg rukometnog igrača Patića Duška i najboljeg trenera i sudiju Robija Seneša. Poznat iz Sarajeva još. On je moj inače lični Mađar. Ima i rukopet, ima šetara. Ovo je sad bilo od strane doktora Radanova vrlo kvarno prema našem srpskom Mađaru, jer kad je spomenuo Sarajevo, on je u Sarajevo odsudio utakmicu i posle utakmice sprovođen fino od prijatelja i dobio batinu u svlačionici. Prema tome, to je kvarna tendencija ovog Znate šta, najlepše od ovog svega što ovde vidite, to je druženje starih Pančevaca koji su većinom ovde rođeni ili koji su davno došli, ljudi koji vole ovaj grad i koji su našli sebe, evo u ovom penzionerskom dobu, da se ovde svakodnevno nalaze, da se malo pošale i tako dalje. Mislim da je to jedna od najvećih lepih tradicija ovoga grada. Ja mislim da nema ni jedno društvo u Pančevu koje se tako uporno i tako solidarno skuplja i druži i razgovara. Inače, samo da vam kažem, ovo mi ništa ne plaćamo, rođendan Pate Jovančića je i on sve ovo plaća. Ako i treba i vama neki honorar, sve će onda podmiriti. Ne brinite. Padne Lala s traktora i slomi nogu. Odvedu ga u bolnicu i doktor to snimi i kaže, znaš šta Lalo, kaže, morate stavimo celu nogu u gips. Ja li doktora, baš mora cijela, pa kaže, mora butna kosti, kaže, polomljena, mora stavimo celu nogu u gips. A, pa dobro, ja li te kaže doktore, a ja sad ću, ja moću to da jem slanine, šunke, barena, jaja, toga, pa kaže, moći ćeš to da nećeš moći. A ladna piva, to i vina, bela, ću moći to da pijem, ja pokažu, moći ćeš, nema to veze nikakve. A da prostite, kaže, ali ću moći ja da,
kaže, moći ću, što da nećeš moći? E, baš dobro, do sad nisam mogao nikako. Patku neki imaju, neki nemaju. Doduše, ima i takvih koji imaju patku, ali ničemu ne služi. Mi, Pančevci, imali smo čak dve patke. Jednu, ovu najstariju kafanu u Pančevu, kod patke. Ona je danas prilično oronula i nije više u funkciji. Drugu patku obezbedio nam je pisac ovdašnji Miša Nikolić. Ona se iz broja u broj pojavljivala u lokalnom Pančevcu. Svet čitao, smejao se i zabavljao, jer ta patka je nekima bila baš po meri, a nekima, boga mi, i nije. Iz meni nepoznatih razloga ni te patke danas nema. Ostala je samo uspomena. I tako mi Pančevci danas nemamo više patku. I zato nam valjda i sve ide tako kako ide. Kad je stari, pamti šta je nekad bilo. Pamti da se u pivari, pa je to pivo bilo. A u Birtu, u Evropi, skupljali se sve pečari. Tu se mnoga čaša popi, a za kuću slabo mari. A tam viš teče kraj Tvačeva, košala mu pesme peva. Na ušću reke ustala se, na ušću kule svijetle pa se gase. A tam viš teče kraj Tvačeva, košala mu pesme peva. Pančeva Dunav u tami šuliva. 850 leta, da, Pančevo već postoji. Pre toga, ko zna otkad, nije imao ko da broji. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije.